Ćao svima ljudi, moje ime je Dušan i danas kao što vidite igrat ćemo Brawl Stars. Da ljudi moji, zapratite me na kanal, zovem se Dušan10, 46 pratilaca imam. Bio sam prestao da snimam, bilo mi je dosadilo, ali sad mi je zanimljivo opet, pa sam krenuo opet da snimam. Samo da. I ljudi moji, ovdje imam 10.431 trofej. Sad krećemo, samo da vidimo da otvorimo ovaj Brawl Box, ja za ništa nećemo dobiti, ali dobro. Dobro, za Taru. I za Piper. Pa ljudi, hajde da krenemo. Da li ćemo... Prvo ću ja uzeti skin Čugirat, igrat ću sa Tarom. Igrat ćemo Brawl Ball. Da ljudi moji, snimat ćemo i PES. Ne znam kad, možda sutra. Mislim će svaki dan izaći bar po jedan klip. Ubiše me. Da vidimo, ovaj neni je opasan. Hoćeš vola. Ne može ga dat. Hvala na lopti. Bravo, aj ne bi ne bio ovo, ja mislim. Da, hajde. Dobro, Bibi, bravo. Jako ga da. Dobro. Dobro. Moram ovu stranu da vidim. Bibi, uđite. I ja sam ripali, da vidimo. Dobre, jutro sam mas auta. Da vidimo. Da moj auto, oh, please, Bibi. To. Bibi, Bibi. Ne, uspori. Ti dola kile. Jes, ja mislim da ne. Dobre, bravo, Bibi. Ko, Bibi? Ja sam ovdje reći. Pa dobro, došli sam u skinu, ali... Dobre. Dobro sam ovo skinuo. Dobro, ovo lagano. Sveti pas, Bibi. Dobro. Privuci. Rip je. A i ja sam uskoro. Dobre, nisam. Dobre, nekako sam izvukao živu glavu. Uspori me. Hvala, evo ti. A ne, kako ova ograda. Prije. Evo ti lopta i... Mogu ti ubiti. A, da nije bilo, ne mi je ubio. Ovo je time, boga mi, njihov napad. Dobre. Oduzeta lopta. Da vidimo, ljudi moji. 4 minuta traje ovo. Šalim se, ljudi. Privuci. To. Kraj. To je to, ljudi moji. Kako sam ih ođe čak privukao. A sad malo sprda. I dala gol. Ođe Bibi bila srtle. I zaslužila je. Da vidimo. Ajmo sad jednu sola. Da vidimo. Sad mi je spravo to fali. Da li dignem još da mi imam bude 15. Da nemam nikog ispod 15. Ne znam.
Da li da ide na mortisa? Pa dobro, dobro. Da li će mi pen ovdje? Dobro, malo da skupim. Neću ići u sredinu. Ima li tu neko? Da li da dođem? Da li da dođem? Da li da joj dođem? Nemoj, pa što mi je stalo? Što mi je stalo? Dobro, dobro. Minus 4. Trofeja. Pa... ajmo da odigramo jednu sa... nek bude ja spravut. Sad je 10.000, brzo ću 10.500 trofeja. Vidio, svi na mene. Šta je ovo, ljudi moji? Da vidimo, minus 3, pa ja gnjenčimo. Gdje? Bare me Brok još ne ubio. Znam se. Kako sam loš? To! Ubi bre Broka, glupog. Bježi, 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 Zeki. Ne znam, oće li oće. Bravo. Bravo. Tačno sad tu, sad. Znao sam, znao sam, ljudi. Ubije. Dobro, još troje nas. I ostalo. 7-7-7-7, s ovim ćem igru milion puta i... šta da? Ne mogu. Malo health imam. Dobre. Izvukla se nekako. Nemoj sad kočit. Eć. Al dobro, drugi, super. Šta je sljedeće za otvaranje? Ja mislim da Big Box. Da vidimo koje questove imamo. Jesu li stigli? Aha, dobro. Pa, hajde da igramo. Sljedeće ćemo odigrati Gen Grab. Pa ću vidjeti da ću li Sandy uzet. Da vidimo. Da vidimo. Iša, što? Što sam išao? A što? A dobro. Igrat ćemo. Pa ne bude. Ne bude. Sandy na Gengrad. Koja je mapa? Pa dobro, nije loša za Sandy iskreno. Hajde. Da vidimo. Sad. Reši Penny. Mi smo za... dobro. Dobro. Super. Samo dođi, daj nema i pucaj. Dobro. To, srž. Ne. Prema 2, 7 prema 2. Isto su ovi dobri, šta zna. Nikad se ne zna ko će dobiti, ali ja mislim da ćemo ovdje mi dobiti. Daj na majku. Nemoj sad tu ubiju.
6-3, šta vam kažem ljudi, ne zna se ko će dobiti. I sad ja... Eto. Ajde, maj kuzi, maj to, bolam. Kuzi, maj. I dobili smo ljudi. Ja znam, nisam bio dugo pričao, izvinite ljudi. Htio sam da se skoncentrišem. Da vidimo, da zovem druga. Da vidimo hoće li da igramo. Da vam kažem da snimam, da vam vidim reakciju. Da vidimo. Da vidimo ljudi. Snimam. Samo malo da promijenim ovo, e sad. E, čuli ga snima, se snima. Snima se na kući. Znači igramo duo, super. Duo, igrat ću ja se sad. Za sendi ću ja igrat. Da vidimo. Da vidimo ljudi. Ajde više bolan. Evo ga. Jao. Da vidimo. Da vidimo znači tako. Vidi. To. Nemoj sad. Ne. Dobre, živ. Živ sam. Ejmo sad. Da krenemo. Da vidimo. Gdje je ona? Čao ljudi. Da vidimo. Evo ga Leon. Evo ga Leon. Dobro je. Jedan tim je tek za sad ubijen. Ne znam što će. Dobro je, neće na mene. Dobro je. Dva tima su ubijena. Ođe me dobija minus. To je ekstra. Znači tako. I ljudi! I da! Kad se stvorila? I! Ne, stvori još i srž, šta se dešava sada i ja mislim da je ovdje kraj. Da. Da, ljudi moji. Ali dobro. Dobili smo Isu. I ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno bacite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem videu. I ćao.